A ima drugi porodici gde deca već ne može da priča ruski. Mislim, treba da svi imaju mogućnost da da znaju rusku kulturu, da običaji i sve, i mislim da treba da nešto radimo za to. Radni dan ambasadora je dug. Mnogo je zvaničnih susreta, konsultacija, razgovora, skupova na kojima očekuju ambasadora Ruske Federacije. Gospodina Jagoškina smo pitali ima li dovoljno vremena za porodicu. Ponekad ne, ali kad porodica je ovde, to je dobro. Ponekad ako na primer deca nije imala mogućnosti da to mislim problem svih svakog diplomata, ako nema škole i deca mora da žive u Moskvi, ne znam gde, tako vi nemati veoma imati uvek neki problem zato što porodica nije sa vama. Nije na okupu. Vi ste Da, inače nije. Moskovljanin, vaša žena je trenutno u Moskvi, tako nećemo moći da s njom Da, razgovaramo danas. da, da, da. Ona je u Moskvi, ali ona nije rođena u Moskvi. Kažite nešto, vaš Arsen je unuk, gde je on rođen? Arsenij je rođen u Moskvi, ali on je bio kršćen u Crnogore. Koga je krstio? I mitropolit Amfilohij, koji je krstio Arsenija u dan svetog Arsenija u monasteru Ždrabaonik, gde su mošće svetog Arsenija. A sveti Arsenij, to je srpski sveti, ali on je takođe naš sveti Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Kažite, koji će jezik Arsenije progovoriti prvi po vašem mišljenju? A ne znam, mislim da on će govoriti bolje srpski nego ruski, zato što njegova dadilja je srpkinja. Šta ga je naučila do sad? A sad... On je mali, ima godinu dana. Da, da, da. Ne znam, treba da... Naprimer, on zna gde je pametna glava. I tako on zna. A to u Rusiji nije običaj? Ne, ne, to nije običaj u Rusiji, a on zna. A je drugi, druga... On zna takođe zato što mitropolit Amfilohij je poklonil ikonu svetog Arsenija i svakog puta on zna gde je sveti Arsenij. On gleda. Unuk je najveća radost deke Valerije Jevgenjevića. Da li zbog nepoznatih ljudi ili zbog urođene ozbiljnosti, tek mladi gospodin Arsenije nas je gledao izuzetno strogo, nezainteresovano, hladno. Deda Valerije Jagoškin mu predviđa budućnost bankara ili ambasadora. Raz, dva, od djeda. Djeda, davaj, dva. Tri. Af, a gdje Af? Af? Ой, осторожно. Все, куда идем дальше? Njegovo visočanstvo slučaj htelo je da Svetog Savu pominjemo još jednom. Naime, ruski ambasador je svojoj kćeri dao prekrasno ime Anastazija, ne znajući da je to i monaško ime majke Rastka Nemanjića.
A uglavnom, biti ćerkom ambasadora je lepo, mnogo lepo, zato što to je dobra prilika da poznaješ mir, da poznaješ nove zemlje, da poznaješ nove ljudi, praviš novo društvo, putuješ i svuda je, svi su gosti prijemni i sve je odlično. Kaži mi, da li ti bude žao kad napustiš jednu zemlju, a tu se nekako ukoreniš? Naravno, meni je žao kad napustim zemlju, ali uvek ostaje osjećaj i uspomene za zemlju. Šta te vezuje za Jugoslaviju ovde si nekoliko meseci? Za Jugoslaviju meni vezuje sve. Ja sam našla ovde i lepo društvo i meni se sviđa kultura i naše duhovne veze. Tako, meni bi bit će žao da, kad ću se vratiti. Sad imaš sina, kažeš da se utorkom susrećeš sa drugim mamama i da pričate o tome kako se neguju deca od jedne godine i manje. Da, to je jedan deo diplomatskog života. Bio je organizirano ovde, tako se zove, Baby Club. I majke se sa decama dolazi svaki utorak u različite kući i priča o iskustvu o dece. Jesi sretna što si majka? Naravno da sam sretna da sam majka. U kući ambasadora Jegoškina našli smo i Petru Beader. Ona je ovde stigla iz Knina u Srbiju. A kako je došla u ambasadorsku kuću? Pa preko preporuke. Mislim, Nasti je trebala dadilja i ona je pitala doktorku koja je vakcinisala Arsenija. Ona je mene preporučila jer moja mama radi kod snaje od doktorke. Da li si imala tremu kad ti trebala da dođeš u ambasadorsku kuću? Da, imala sam tremu jer to ipak ući u taj svijet, to je bilo čudno za mene i neko novo iskustvo i tako imala sam tremu. Pa mislim prvih 15-20 dana kasnije sam vidjela da su stvarno odlični, svi su me lijepo i primili i imam punu slobodu ovdje. Kao dobar domaćin, ambasador Jegoški nas je pozvao na krepki ruski čaj koji je serviran u specijalnu ambasadorsku votku, ruske palačinke, gljive i kavijer. Imamo čaj svi, mi možemo da... Ko je vaša kući kuvar? Kuvarica, žena ili muž? Nije. Vi kuvate specijalitete, samo pišete knjige o receptima? Sam nemam vreme, ali imam kuvara, imamo kuvara ovde, on je Rus. I, na primer, kao imam neki prijemi ili ručaki, želim da to bude samo ruska jela. Mm-hmm. Ruska ili neka specifična. I mislim, moji kolegi koji su bili kod mene, svakog puta rekao da naša kuhinja je veoma dobra. Kuhinja, ruska kuhinja i kuhinja kod kući ruskog ambasadora u Beogradu. Znači imate mnogo gostiju? Da, imamo. Ja sam imao, u ponedjeljak neku večeru zbog lova koji sam imao u Vojvodini, ne? I mi smo spremali fazane koji ja sam lovio. I ja sam priglasio kolegi i svi su bili zadovoljni i fazane su bili na ruski način. Ova emisija predviđa da jezik bude most komunikacije među ljudima i narodima. Kako vi ocenjujete, koji je značaj jezika? Mislim da to je ponekad teško da imate dobre odnosi ako ne znate jezika. Ali možete da počnete te odnosi, ali treba da počnete također da naučite neke reči iz jezika drugog čovjeka.
I to može da vam pomaže u razvijeni tih ljudskih odnosi. Tako vam. Hvala vam lepo, vi ste dobro naučili srpski i uverena sam da će vam to poslužiti dobro za razvijanje odnosa između Rusije i naše zemlje. Hvala, hvala lepo i nadam se da ću govoriti mnogo bolje, ne znam, ako ćemo imati drugi sastanak sa vama. Ako nas pozovete, doći ćemo opet. I'm going to go to the hospital.